Da. E, molim vas ovako, prvo ja moram da snimim ovog gospodina ovdje, molim vas, kravatica, nema, ja. Sve je u svom, sve je na mjestu što se kaže jaka po pesu. Jaka krivenja, ja. Jako krivenja, jeste. Mislim, vi pratite malo te, da kažemo, TikTok zvezde, YouTube zvezde i ostalo, čini mi se. Pa eto, jedan od njih je taj Antonio, i kaže, volio bi malo pre, volio bi ga da upoznam, on je čudo. Da, odličan je, odličan je. Da. Reci mi, molim vas, evo, novogodišnji program Snima se na Happy-u, kako vam se čini sad ovo druženje ovako? Pa ekstra, prvo pa muško, pa moji drugari, sve, tako da. Tako je, evo, stigli pa, drugari. Da. Nisam bio za Happy dugo nešto, ali eto sad, red je bilo da se oduži Moroš, koji je predivan momak, koji me zove već par godina i ja sve ne mogu, evo sad. Sad nova godina pa ću i uživo neku emisiju. Jeste. Sprema se novi spot. E, to nas interesuje, da čujemo. Ma ne, nego je gotov novi spot. Gotov je novi spot? Gotova pesma, samo čekam kad ću da izbacim. Čekajte sad, moram da osmislim. Koleginica, zatvorite samo vrata, molim se. E. Hoću da mi, recite Mitre, pa da mi malo otpevate samo ako možete deo nove pesme. Ne smijem ništa, sam ću reći da se zove samo njeno telo. Samo njeno telo? I sve govori. A pesme je pisao, verovo ili ne, Dado Glišić. Dado Glišić? Socijalni zabavnjak koji... Pa to je dobro onda. A tekst Branislav Glušac. Još jače. Bravo Mitre, znači da. Idemo jako u 2025. Tako je, i oni su zabavnjaci, ljudi, ja sam je malo ponarodnjačio. Dobro. Tako da to je, mislim da će dobro, ali dobro, narod je glavni koji šta presudi. Dobro, malo ste otišli u taj neki moderniji, čini mi se sad, pa, zvuk, jel ili? Malo, ali ipak sto narodnjaci. Aha. Ipak je narodnjak neki moderni, eto tako. Da. Ali dobro. Jer ne vredi, jer stotinu tih starih hitova, pesama, to ne možeš nikad prestići, niti možeš dosegnuti toga. To ne vredi snimati, to je ostalo iza mene i mora malo neke druge, malo. A jel, da vas pitam nešto, jel vam smeta možda danas recimo da neko od mlađih kolega dođe i prepeva vašu pesmu? Ma ne, to je glupo, to je ti, samo ti vrati pesmu. Evo recimo, meni su... Neki su se bunili, neki kažu da ne vole to. Evo recimo, ne znam kako zove, Manojlović, otkud znam, Hajljne svilene, lično moja pesma, ja kompakt. Čovjek vrati, presnime što, super. Pa mi je, nisam lopop, presnime, pa mi vrate pesmu. Pa... Otko znam, ne mogu sad sjeti još par. Yes. Ne mogu oni ove najteže i najjače pesme, jer ne mogu to da... Nije to to, ali ove koje su blizu hita i koje su onako lakše, presnime meni dobro. I nek samo nek snimaju. Vama je dobro, a da li je za njih to dobro, za karijeru? Pa jeste, zašto? Šta kažeš, Gogi? No. Znam, ali... Jest, treba imati oni svoje, ali je vrlo teško. Sad ne može niko da dođe do pesme. Teško je doći, ali im je dobar taj prvi udarac da saznaju za njih preko tuđe pesme. Jeste. Recimo moje ili bilo koje. Pa nek se poreka se. Jeste. Ja sam se smijao kako se ova... Barbara Bobak. Pa, presnimila, ja sam se oduševio. Jeste. Ciganče. Jeste. Pa je presnimila maloletnica. Tako sve je. Sve sto hitom. Tačno. Ali, vrat, ja sam zadovoljen. Ali presnim. Da vam kažem nešto, Zorana Mićanović je prepevala od Viki pesmu Hajde kući sladiti se. Pa, nije ono što mi presnimili, još ne mogu se setim. Zamisli dvojku, klasičnu šumadijsku, nikada me život bilova nije. Da. Presnimi ova, ne mogu se setim. Znači i to je, ali u modernijem ražmanu. Jasno. To je predivno, šta. Dobro. Tako da, evo, nemam ništa protiv. Ovdje je vaša ekipa, da kažemo, ljudi s kojima ste vi onako i započinjali karijeru i dakle proputovali ceo svet, nastupali zajedno. Malo pre kad sam pričao sa Raditom Jorovićem, kaže on meni, jao, Mitar je pravio džumbus po turnejama, pa to je bilo ludilo. Šta ste vi to radili? Slušaj, to je Stesat Plavi, ja mislim da je bio. Mi smo neko vreme išli, mada sam ja više pravio, kad su oni pravili ono, autobus, svi pevači, ja sam pravio svoje turneje sa svojim gostima. Dobro. Ali sam uključivao se i tu Radio Šabac jednom. Da. 5-6 koncerata i tako. Da. Mada misli da je Rade to najduhovitiji i ovoga puta ga moram za Svetog Nikolu zvati. Bio mi je davno, ali on je zabavan, da najzabavniji čovjek. Najzabavniji čovjek, da? Ubedljivo. O kakvi ovi svi ostali. On je tako smešan.
da je zadovoljstvo. Da, moram da vas pitam i ovo. Vaša koleginica Maja Berović je nedavno izdala novi album, deo novog albuma, i jedan od spotova je snimljen u romskoj mahali. Oglasili su se pojedini i na neki način su malo i osudili taj spot, da ne treba samo snimati da bi bio u trendu, nego i da pomogneš tim ljudima i ostalo. Kako vi gledate na to uopšte i na te ideje, da kažemo sad, za spotove, ajde i ostalo, i celu tu priču? Ja sam ti to isključen iz te prije, kad snimam spot, ja to nešto na svoju ruku i tako. Evo sad ovaj, stalno sam snimao po Australiji, Amerika, ovog puta sam u našem Dubaju, na Beogradu na vodi. Opa! Tako, eto, i to sam ti dao, da je ispalo dobro. A ovo, veruj mi da ne znam, i svako je kovač svoje sreće i misli šta treba i kako. Jeste. Mada se treba ove konsultovati, ovog puta sam se konsultovao, tako da je bilo. Mitre, jeste kupili stan u Beogradu na vodi, u Kuli Beogradu? Ne, ne, niste. Ne, ja sam stari, preko 40 godina, mada sam iz Vilne, preko 40 godina sam u centru grada, ne bi menio ništa. Jer ja peške, brate, idem od Botaničke bašte, ja sam do Kneza 10 minuta svaki dan pešaka. Ja ta. Zato ste bio u dobroj kondiciji, da ja vam da, kažem. Da, i zbog kola, ko će to parkirati, to da ne bi... A ono, ja ne znam kako ljudi mogu da... Ja, mada sam rođen u Srpskoj, ko, sad trebam opet menjati kuću, stan, pa kako mogu, ja sam se odnaviko kod da sam se rodio. Eto. Jeste, tačno. Tak. Dobro, Mitre, ništa. Mada nemam ništa, prelepo je Beograd na vodi, to stoji. Aha. To stoji, ja odem često, ali ja sam najvikao vam. A što vam kažu ljudi kad vas sretnu na ulici? Kakve su reakcije? Uvek me neko prepoznao, ja, pozdravim se sa svakim, lepo, zdravo. Ne, ono da stojim po našem stranu, slikanje, ovo. Recimo, šetam Kalemegdanom, u pol noći, 10 sati. Čovjek dolazi i moli me da se slika, rekao, pa gdje si me ovdje vidio? Ej, ja isto čovjek, nego i deca. Deca vas isto vole, dakle i mlađi. To je spas, to mi održava tu, znaš, žaba ti je to sve stare pesme, ako nemaš malo i za nove, i za generacije. I oni te malo i... Jeste, jeste. Eto. Super, Mitre, mnogo vam hvala. Živio. Evo, samo sekund.